ministrima oko energetske sanacije. Dakle, grad konkurisao, šta se sad očekuje, koji su sledeći koraci? Pa ovako, grad Leskovac je prepoznao potrebu građana i potrebu za finansiranje energetske sanacije, te se u skladu sa inicijativom gradonačelnika javio po konkursu Ministarstva energetike, Ministarstva rudarstva i energetike. To je bio javni poziv za dodelu sredstava za finansiranje programa energetske sanacije stambenih zgrada, porodičnih kuća i stanova koji sprovodi jedinica lokalne samouprave. Javni poziv je bio otvoren do 21. maja i grad Leskovac je konkurisao posle te prijava 21. maja poslednjeg dana, zato što smo, rok je bio relativno kratak, puno dokumentacije koje je moralo da se pripremi za konkurisanje, tako da je prijava uspešno predata. Sada očekujemo po najavi po javnom pozivu. Sledeći korak jeste odluka ministarstva po javnom pozivu. Očekuje se do polovine juna da ministarstvo odluči o tome koji će gradovi i opštine učestvovati u ovom pilot projektu, jer se radi o pilot projektu i pripremi za veći program koji će ići sledeće godine. Posle odluke ministarstva o izboru gradova i opština, zaključit će se ugovor između ministarstva i izabranih opština o realizaciji ovog programa. Da li ima mesta optimizmu da će Leskovac biti jedan od tih gradova? Naravno da ima, ne bi konkurisali da ne mislimo tako. Grad Leskovac je jedan od malog broja gradova koji je potpuno uspostavio sistem energetskog menadžmenta, a to znači usvojio program energetske efikasnosti, ima imenovanog energetskog menadžera, ima funkcionalni energetski savet, energetski odbor koji redovno održava sednice. Uz to smo pripremili i usvojili na gradskom veću 20. maja plan energetske efikasnosti grada Leskovca za 2021. godinu, pravilnik o sufinansiranju mera energetske sanacije i opredelili sredstva za ovaj program iz budžetske rezerve grada Leskovca. Za koliko, da li se navode iznos sredstava za koje se konkuriše ili ne u toj prijavi ministarstva? Da. Za koliko je grad Leskovac? Da, grad Leskovac je iz sopstvenih sredstava odvojio 7 miliona dinara, konkuriše prema ministarstvu za iznos od 6,5 miliona dinara, tako da je ukupan program, odnosno ukupan iznos naše prijave 27 miliona. 13,5 miliona ministarstvo i grad i 13,5 miliona, nadam se, budući podnosioci zahteva. Hvala puno na ovim informacijama. Hvala i vama. Nadamo se da će da prođemo, mislim da smo jedan od redkih gradova koji ima ovako veliki iznos. Kažem, imamo sve onako dobre parametre za tako nešto.